On ima 15 godina i već je evropski šampion u kajaku u juniorskoj konkurenciji. On je ove sezone zajedno sa svojim klubskim kolegama još jednom pokazao zašto je Bačka Palanka grad kajaka. Danas sa nama na kafi je Strahinja Dragosavljević, reprezentativac Srbije u kajaku i član kajak kano kluba Tarket iz Bačke Palanke. Strahinja, dobar dan, dobrodošao. Sa koliko godina si ti počeo da treniraš kajak? Počeo sam da treniram kajak pre 8 godina, sa 7 godina sam počeo da treniram kajak u stvari i tad mi je ono, prvi put da sam seo u čamac, da sam vidio kako je veslo, kakav je osjećaj u čamcu i da sam se ga zavolao. Da li je uspešna karijera tvog brata Marka uticala na izbor oko sporta kojim ćeš da se baviš? Pa zapravo da. Da, jeste, zato što on me i doveo na kajak. Jedan dan samo došao je, ja sam bio u kući, on je došao, pokupio mi je, rekao idem, ja sam mislio vodi me negde, ne znam. Ja u stvari on me doveo na kajak kod Miroslava Mike Rudića i on me prvi put seo, pokazao kako šta i tu sam ga zavolao. A što se tiče ovako mojih ciljeva i mojih uspeha sada, da, Mark uticao na to, zato što svaki put nekako kako ide na trku i to sve setim se kako je on, šta je on radio i kako je on uspeo i onda imam neku motivaciju da ja želim isto i želim bolje. Tako da, da, utiče i to. Dok traje trka, ti razmišljaš o tim nekim njegovim savjetima. Šta ti se još mota u glavi? Šta je to što, o čemu razmišljaš baš kad su te milisekunde u pitanju? Da, izdržim do kraja, iskreno, zato što tih zadnjih milisekunde, tih zadnjih 10-20 metara koliko ostalo još u trci, sve boli, sve peče i samo je vaše, samo da se dogurate do kraja i tako da razmišljam. Uvijek imam u glavi njegovu sliku kako mi govori, nemoj da staješ, nemoj da staješ, zato što tokom treninga neka kad sam tu, kada radimo izvlačenje 500 metara, radimo neku kontrolu, uvijek stoji tu i čujem ga kako govori, ajmo do kraja, ajmo do kraja, onda mi ostane u glavi neka koja ide, izdrži do kraja, još ti 10 metara, koliko to ostaje. Kakav je osjećaj kada u porodici postoje dva velika šampiona u kajaku? Pa zapravo je super osjećaj, mada ne bi samo rekao dva šampiona, zato što u mojoj porodici svi su nekako šampioni, jer svi su se bavili kajakom. Mama i tata i njegova dva brata i deda isto i svi su onako nekako u tom sportu i svi su bili uspešni nekako u tom sportu, ne sad nešto međunarodno veliko uspešni, ali su bili dobri, tako da što se tiče meni i brata, mi smo nekako najuspešniji i to je naš porodica najviše drago, mami pogotovo. Spomenuo si te momente pred sam kraj trke i rekao si sad sve boli, sve peče. Koliko su tebi ti neki treninzi sa 7 godina si krenuo da se baviš sa tim, sada 15 godina, već su to ozbiljne uspesi. Koliko je to naporno za, hajde da kažemo tako, mladog dečaka kada sve to krene? Pa zapravo je naporno, zato što vi kad ste mladi, kad krenete tako u neki sport, jače trenizi, to se vam, na neki način mislili biste zašto se ovoliko mučim, jer mlad sam i to ne treba mi, a u stvari treba, mislim kada mi kažem da treba da se pomoći, treba da bude dosta truda i rada i naravno da sve boli i na treningu i se peče, neka vam dođe zašto ja ovo radim, ali onda dođete kući, pogledate medalje, skontate svoje cilje, uspehe, radim ispravnu stvar i želim da ovako bude i želim još jače ako može. Ne možemo da ne spomenemo tvoje klubske kolege, zaista je uspešna sezona i za svih vas. Kako izgleda vaše druženje, kako provodite vaše slobodno vreme? Da, zapravo atmosfera je jako super i društvo je jako dobro i mislim da mora da bude tako društvo, pogotovo ako ste u kajaku, zato što ne možete vi sesti s nekim u dvosred, četvjerec koga ne volite, nećete se pohvatati. Mislim, nije da ne volite, nego ne slažete se prosto. Sfera mora da je dobra, da ste dobri drugari i to sve, jer bez dobrog prijateljstva i takmiče će vam biti, neće biti to, neće biti u svom puno sjaju i treninzi su zanimljivi isto dosta i pored kajaka, kad nismo na treningu, nismo na takmičenju, odemo uveče u šetnju, družimo se, idemo u grad, šetamo se, radimo nešto, idemo na pecanje, druženje, kupanje, bilo šta, samo jako dobra atmosfera, prijatni su ljudi i to mi je jako drago i bitno. Kako provodite vi to vreme kada ste to na tim nekim putovanjima? Ima li neka anegdota, evo, bar od ove godine ovako koju ćeš zapamtiti? Pa od ove godine koju ću baš najbolje zapamtiti od svih, to je 100%. Pa provodimo, na primjer, zajedno budemo pre svega i kad putujemo tamo, pošto putovanje uvek bude najteži deo celog takmičenja ili nek stvari, pogotovo ako negde van države daleko. Onda smo svi smo u jednom busu i smaramo se iskreno, tako da uvijek nađemo neki način da pustimo muziku, da pričamo,
zezamo se i tako, tako da to stvarno bude super, a kad dođemo na takmičenju isto, ne odvajamo se previše, moramo biti zajedno, jer ne znam, drugi su ljudi, druga država i moramo držati zajedno i bude super u suštini. Pored evropskog šampionata koji smo onako prvi istakli i koji jeste najznačajniji za tebe, su brojni uspesi na međunarodnim regatama, pa evo da nam nabrojiš sve uspehe ove godine. Naravno, pored evropskog i takvog velikih šampionata uvek imamo neke pomanja takmičenja, ali isto tako važna, ne mogu samo reći i manje takmičenja naspram evropskog je isto dovoljno važno i bitno je. Tako da, da, imali smo sada u subotu državno prvenstvo u Srbiji gde smo kao klub postali prvaci države, ponovo vratili smo titulu. A što se tiče mene, osvojio sam 5 zlatnih medalja i jedno srebrno. 2 zlatne medalje za starije i jednu srebrnu medalju u dvosedu sa Vekom Vješcem, mojim klubskim drugom. A za svoje godište, moj uzrast, sam uzeo 3 zlatne medalje sa klubskim drugom, jednim u dvosedu, Sergejom Bajlovom, u četvjercu, s njim i još jednim Milošem Ćurkovićem, i isto klubski drugar, i u jednosedu na 10 metara. Inače, sad ćeš mi pričati u toku sezone, koliko često treniraš, kako ti treninzi izgledaju i evo sada kada nema takmičenja, kako trenirate, gde trenirate, šta radite u ovom periodu? Kad smo u sezoni, uvek mora biti ozbiljno, znači uvek su treninzi, imamo naravno odmaranja, sreda popodne uglavnom bude odmor, tad jer imamo 2 treninga na dan. I subota popodne i nedelja ceo dan, zato što mora telo se oporavi, a imamo svaki dan po 6 dana, po 2 treninga, sem sredom jedan. I u suštini, a kad se završi sezona, onda imamo 2-3 nedelje odmora i nastavljamo ponovo. Ali kreće zimski period, znači najvjerojatnije sve zavisi od vremena, nismo toliko na vodi, više trčimo, teretana, ovo ono i tako. Ne možemo da ne spomenemo i svetsko prvenstvo. Medalja nije bilo, ali evo, ipak su tu neki uspesi za vas i jedno veliko iskustvo, pretpostavljam. Da, pa najpre veliko iskustvo, zato što to je moje prvo svetsko prvenstvo i ubedljivo najveće i najjače takmičenje koje je bilo, zato što to su bile sve glavne države i uglavnom sve njihove glavne prve posade. Tako da sam se našao u prvih 5 među njima, to mi je stvarno veliko iskustvo i jako mi je drago da mogu da konkurišem, da sam dovoljno dobar da konkurišem za starije. Sa Vekom Vješticom sam u dvosedu završio u polufinalu, u 9. mesto. Doduše, i to mi je veliko iskustvo zato što kao prvo 2 godine sam mlađi od svih i to su sve prve posade i mi smo puno trenirali, ali prosto nije nam se posrećilo. Ali drago mi je da sam i dotle dogurao. A što se tiče miksa dvoseda, miks dvosed sa mojom klubskom drugaricom Dinom Bacelj, uvek smo i kvalifikacije i polufinale prošli smo. Na živom uku smo prošli i onda znali smo medalju, bili smo spremni kao ništa i sve to bilo u redu, ali kad smo došli u finale, prosto bio je taj moment sreće da smo izgubili za 0,09% medalju i to je to. To su upravo te milisekunde, ali tako? Da, milisekunde, ti zadnjih 10 metara koji boli. Ali ipak bilo mi je drago da sam dogurao 5. u svijetu sa Skogradicu Miksu, što znam da vredimo za medalju i znači sledeće godine se borimo za zlato. Sigurno, sigurno. Ono što bih eto voljela da mi malo i prokomentarišeš, jeste tu neku najavu da za regatnu stazu u Bačkoj Palanci, koliko bi to vama značilo? Kakvi su vam sad uslovi na Tikvari? Šta bi regatna staza u stvari donela? Evo sada ljudi koji ne treniraju kajak, laici su u tome, ali koliko bi ona značila u stvari za ceo grad? Značila bi jako puno za ceo grad. Ne samo što se tiče kajaka kao sporta, na to regatnu stazu moglo bi da se još puno sportova uklopi, ali najviše bi nama značilo zato što glavni sport na vodi, pogotovo u Bačkoj Palanci, gde je Bačka Palanka grad kajaka, grad sporta. Tako da značilo bi nam puno i moglo bi da se održi neki evropski šampionat kao što se održava u Beogradu i to bi dugo značilo i Bačkoj Palanci kao gradu, a pored toga treninzi bi bili mnogo kvalitetniji, mnogo jači, mnogo bolji i mogli bi bolje da se uskladimo sa vodom na regatnim centrima. Možda startni blokovi, to nam jako puno znači jer moramo da vežbamo na njima i baš bi puno značilo. Učenik si srednje tehničke škole ovde u Bačkoj Palanci. Kako uspevaš da uskladiš obaveze oko škole i sporta? Pa dobro uskladim zato što prvo za ovu godinu što je bila, išao sam naravno u školu, morao sam da pohađam časove kad je bilo, kad je trebalo, ali kad se trebao da osustavim, da odem na pripreme, takmičenja, profesori su imali puno razumevanja i baš sam zahvalan što se tiče toga, zato što
9. maj kao škola mnogo podržava sportiste i to mi je jako drago, to mi je veliki vetar u leđa zato što mogu da odem sa časova i vratim se, odradim trening i vratim se kasnije ili sutra dan i nadoknadim sve jer profesori prosto imaju razumijevanje i to mi je jako drago. Budu li srećni onako i ponosni posle medalje, pa onda da. Neko obaveštenje u školi ili tako nešto, da. Neko slavlje? Pa ne bude baš slavlje, ali bude obaveštenje i profesori uglavnom budu sretni. I mislim da s profesorima bude drago da mogu da uče, na primjer, nekog velikog sportaša kao evropskog šampiona i tako. Sigurno. Tako da, škola kao škola bude sretna i drago mi da mogu da donesem tako neki veliki uspjeh u školi i da pomogu u školi. Evo, reci nam za kraj, koji su tvoji ciljevi? Da li će kajak ostati broj 1 ili planiraš još nečim da se baviš? Pa mislim da će mi kajak biti uvijek broj 1, zato što to mi je glavno srcu i najbliže srcu, tako šta god se desi uvijek ću ostati na kajaku, to je 100%, jer tu su mi glavni ciljevi, tu su mi ciljevi od malena. Kao mali sam, dođem na trening i gledam vrata kako vesla, sprinta i uživam prosto u tom pogledu i sad kako, sad se promijenila situacija da i on mene gleda kako ja sprintam, uzimam medalje i uvek je tu i ne znam kako bi bez njega otišao na trku, zato što uvek tu sam, u glavi se i ponavljam, ja sam šampion pre trke i to mi dobro dođe. A što se tiče ciljeva, ciljevi su mi da budem olimpijski pobednik, svjetski pobednik, sad sam postao evropski šampion, jedan od ciljeva je uspešan, ali moram sljedeću godinu da odbranim titulu, tako da i tu imam opet ciljeve za evropski šampionat. Tako da, ciljevi su uvek veliki, svake godine su sve veći, sve ima ih više i da. Sve ove nabrojane ciljeve želimo Strahinji da ih ostvari, da zajedno slavimo olimpijske i svetske medalje i da u regatnoj stazi u Bačkoj Palanci dovedemo najveća evropska i svetska takmičenja.